mi ćemo sigurno prvi mesec dana dati ljudima tu slobodu da kaže ja imam mnogo bolesna roditelja ili deku i baku ili sam imao smrtne slučajeve, ja se ovoga bojim. Ja dnevno dobijam zaista mnogo mailova i to su realni strahovi, to nije iracionalno. Zašto bi nekog na silu ili da izmišlja da je bolestan, da vadi nekakva lekarska, da pravimo celu pometnju. Ako smo dozvolili da srednjoškolci idu nedelju za nedeljom, ako smo tri meseca radili tako, a zašto bi sad to bilo nelegitimno? Šta ako, ne daj Bože, se desi neki treći pik, pa svi moraju ponovo da pobignu, onda treba kažemo, pa to je nelegitimno. Vrlo je legitimno. I mislimo da bi septembar bio jako dobar, da ljudi to osete, vide, pobede strahove, jer i njihova deca trebaju socijalizaciju. I onda ćemo već negdje u toku septembra, mi ćemo analizirati nedelju za nedeljom. Jer ako se desi da su ovi brojevi, odeljenja ovakvi, i ako 15-20% ljudi reši da mi deca krenu od kuće, onda to smanjuje i ove brojeve. Onda vi recimo rešite da se dete ipak priključi, a ne možete danas do sutra, možda poremite grupe. Mi možemo i drugačije da priđemo ovde. To sad zahteva standarde prostora. Jer prostor je učionica i škola koji su građeni pre rata, posle drugog svetskog rata, 70. i 80. godine nisu istije.